Zdravo svima. Ovo je rad mog učenika 8. razreda koji želi da upiše srednju umetničku školu. Ovo je njegov prvi crtež, valevski crtež sa senkama i nadam se da vam se sviđa ovaj početak. Još samo draperiju treba da osenči kako valja. Senke na predmetima i materializacija predmeta je dobro urađena. S obzirom da mu je prvi crtež, da se prvi put poigrao senkama, ja mislim da je ovaj učenik zaista talentovan i biće, zahvaljujući mojim časovima privatnim, spreman za upis u srednju umetničku školu. Hvala vam.